Prebukiram dalje. Da, hvala Bogu da nas odmah. Nego mene zbunila ona pesma što je išla u 12. Ja da, mislila da je buđenje. Svi su mislili. Mi smo tada i ustali. I tamo dodem do frizera, frizer zatvoren. I... Ja sam teo se blajham u belo, ali 2,5 hiljade dinara. Ne moj da se... Znači, pa mi mogli doraditi terapiju, onda da mi stavim da bude radna kosa. Sve je mogo, ali košta. Pa košta toliko 6 hiljada dinara. Stvarno? Ne znam, ovo su tražili 2,5 hiljade dinara, a ja imam onu Ela Farlu, to je kolor, da se isprala već ovdje. Aha, a nisi ponela? Jes. Pa to ti može nekada ovaj pa farlu? No, znam ja sve sam, ja niko ne treba. Ja sam ba tamo napravim. Sad čekam, isprim. Ali neću, još izblihamo belo malo, da se zezu. Nema. Ma neka, šta poraš ti prosto. Mislim da će ti dobro sad. Baš nas vidi. I nemoj da skračuješ toliko duboko. Ovu stranu si skroz sale obrijao. Pa ne. Ma ne, mene drugačije šiše moj frizir. Ovdje je bilo na brzinu. I ako sad u utorak prođemo dobro u kazinu, sljedeće nedelje se blajha. Irma, top ti je frizura. Znači, samo ja nisam otišla kod frizera. Ja. Ja kad zaspijem, ko da umrem? Ništa. Rekla si da si kao top, možda ga ti iznesu da se gleda. Ali Đole me budio par puta jutros, jer kako spava, on se okreće, na kraju se izrotirao, tako da mu je glava bila kod mojih nogu. Bucko? Da. I on kao da otkrije sebi glavu i meni otkrije skroz noge. I onda mi bilo hladno, pa sam se budila. Kaže, Mića, šta je ovo? A Marku zatvor? Da. Neka ga. Nek se iskulira malo. Ali nam pokrali hranu. Ja? Ni caru, da. Dva jogurta, dve pavlake, 7 pašteta, 2 šunke. Strašno. Znači, čekam ovaj gruja da ustane. On, brate, kad bude ustao, ugasit ćeš poret. Ja. Ne, ćeš poret se sad ne gasi. Da, ne. Da ustane, da mu dam crni luk, beli luk i krompir. I on kaže, imam meso, spremim ručak. Vidiš, svi što su u budžetima, što je više njih, pre nemaju da jedu. Da. Ima ti druga. Ko? Pablo! Veliki Pablo i mali Pablo. Veliki Pablo i mali Pablo. Kradem Bogu dane. Podelili smo cigaru jednu. Mene nisi zvao. Zove si ti host, ti rabak u mene ne zoveš na cigaru. Tebe? Da. Pa ti imaš. Pa šta imam, rekao sam ti da nisam dobio. Sad ću idem da uzem još. Čuvaj mi sadnicu, znaš? Dobri su mi, ona zna... Ne, sadnica mi je skroz kuo lik. No, malo je se probudila, navazana je, znači on... I kod i ona, ja mislim, mi se išljamo ovako da je ljubina i to, ali da je malo i priglupo. Kad se ona nije, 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 ja ona si... počela izlaganje. Ja i kažem... Sve vidio da je pametna. Da. Da. Ja i kažem jutros, kako se crno-bele gaće? Ona kaže, pa to je čisto se zna da navija za Partizan. Brate, nema jača fora. Ono je prejaka. I sam je od laka, brate. No. Kad mu daju za jest ljudsku hranu, onda se počeo linja. Pa ne danju mu niko vidiš da mi ide sam i uzima sve što stigne. I reći mi samo... Vladana, čemu... može no, druga polovina keksa, da želim cigaru dam caru. Ja ne znam ko tamo je osjećaj, kao da ne živim. Kako misli? Pa ovako. Šta kao ovdje ne živiš? Ovdje izađeš, šta mi je zanimljivo? Ništa. Još sad kad izađeš iz hotela? Da, ja zato. Dobro je isto mi gdje ću da spavam. A gdje spavaš? Četvrti krevet lajno.
Tamo, kod Viki. Ne, kod Viki. Dva kreve kod Viki. Idem ja pa mesuri, vanje gola, pa onda Milana, pa mi Viki. Uh-huh. Ili ja nešto Viki, tako nešto. Ti se najljubi što me nešto sve zezalo, ne? Ma ne ljubi. Ti se zezalo. Ne da se ja zezam, mrtav ozbilj. A oni provali da ga zezam. Kaže, mamu ti je zezam. Znaš kako facu da prvi? Zašto? Pa ne znam, kaže, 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 za ono u čemu si to kako. Ja to zovem jazz, pa kako se zove stvarno, ne? Jazz. Kome? Pola keksa za jednu cigaru. Kome? Leđe, Vladani. Sad sam dao drugu polovinu za tebe. Ja ona ima cigare. Da. Juče ujutro ja sam bez cigara, ona kaže nemam cigare. Ja je išao u kupovinu, u kubo. Transferi, brate, mili. Ja je išao u kupovinu, u kubo. I Juventus su Paris Saint-Germain. Ona ima veze, doće meni. Ne mogu ja da ne. Doće meni. Pitaće oni meni svi već danas. Ja jutro spitam cigaru, ostanem bez cigara, žena je mrtva hladna, kada je nemam.